Često je gospodine Ćiriću iz ovog prostora, iz ove kancelarije poticao i čuo se apel da se koriguje cena rada, ne bi li se koliko toliko podigao standard zaposlenih, standard radnika. Nažalost, dve godine uzalud cena rada, minimalna cena rada nije korigovana. Poslednjih meseci se ponovo priča o tome, zapravo poslednjih nedelja, vlada je rekla da prihvata da se koriguje cena rada, da malo bude povišena, ali ona, nažalost, nije ni približno onolika koliko sindikati predlažu. Danas se evo upravo održava kolegijum, u sledeći socijalno-ekonomski savjet. Šta možemo da kažemo? Pa kao što ste i rekli, da se jednom i Unija poslodavaca i vlada slože sa sindikatom da je neminovno povećanje minimalne cene rada koja se, kao što ste rekli, nije menjala unazad dve godine. Znači, 2014. je utvrđena ova minimalna cena rada, pre toga je bila 115 dinara, a najpovećanje je otprilike, znači ne otprilike, nego negde 5,2% i iznosila je 120 i dalje iznosi 121 dinar po radnom satu, a svi parametri koji utiču na određivanje minimalne cene rada su povećani i mi u Savezu samostalnih sindikata samo želimo da se dosledno ispoštuje zakon o radu, pa koliko bude minimalna cena rada po satu neka bude, ali da se kriterijumi koji je vlada propisala, skupština usvojila, poštuju. I naš stav iz Pirota je opšte poznat. Nekoliko puta smo ponavljali, valjda će i Unija poslodavaca da čuje i vlada. Tražimo samo ono što je najneophodnije za egzistencijalni opstanak jedne tročlane, odnosno četvoročlane porodice. Minimalna potrošačka korpa za jun mesec je 34.862 dinara, a naš stav je da 70% od toga treba da iznosi minimalna cena rada. To je negde oko 24.400 dinara, odnosno 140 dinara po satu. I mi iz Pirota ne prihvatamo bilo koju cenu rada koja ne pokriva 70% od minimalne potrošačke korpe. 2018. rekli smo 80%, 2019. 90% i tamo 2020. jer najavljuju da ćemo onda u Evropsku uniju da idemo sa punom minimalnom cenom rada, odnosno sa da se minimalna cena rada i minimalna potrošačka korpa izjednače. Ono što nudi Unija poslodavaca, to je ruganje radnicima. Povećanje, ali to može da iznosi 4 do 5 dinara, maksimalno 6, onoliko koliko nudi i vlada. Neka kažu koji su parametri. Gospodin Atanacković, predsednik Unije, kaže da je to povećanje od 4,4%, mislim da loše stoji sa matematikom, jer 125 dinara, kad se uporedi sa cenom od 121, to je povećanje od 3,3%, a ne 4,4%. Vlada nudi nešto više od 5%. A prema našim podacima, od zadnjeg utvrđivanja, odnosno povećanja minimalne cene rada, bez obzira što su statistički podaci takvi da na neki način ukazuju da nije bilo povećanja rasta potrošačkih cena, realnost je sasvim druga. Ovo zadnje povećanje cene struje i potvrđuje. 3,8, a do pre nekoliko dana i ministar energetike i ljudi iz EPS-a su govorili da neće doći do povećanja minimalne, do povećanja cene električne energije. Došlo je do povećanja i ministar apeluje na građane da svakog meseca štede po 1 euro, jer toliko će biti navodno poskupljenje. Vidjet ćemo da li će samo poskupeti kilovat ili će i sve ostalo što prati račun za utrošenu električnu energiju, pa onda to povećanje neće biti 1 euro, nego će biti malo više. Ali mi, kažem, u sindikatu hoćemo i želimo da poštujemo zakon o radu i samo tako možemo da se ponašamo kao socijalno odgovorna vlada, kao vlada koja brine i o građanima, ali i o zaposlenima,
U protivnom, ovakva minimalna cena rada je ruganje radnicima i posebno ono što je neprimereno da ministar rada kaže da bi voleo da bude minimalna cena rada 500 evra. Ne tražimo mi 500 evra, mi sa ovim povećanjem od negde 15% smo opet zadnji kada je u pitanju minimalna cena rada. Izvinite, gospodine Ćiriću, vi ste sada rekli da, eto, na neki način ovo liči na ruganje predstavnika vlade i tako dalje. Međutim, i vaš predlog da se koriguje cena rada i da ona iznosi negde oko 24.500, pa i to je jako malo. Znamo mi da je i to malo, ali uvažavamo sve teškoće sa kojima se zadnjih nekoliko godina suočava i privreda i uopšte cela Republika kao država. Mi nismo vanzemaljci da ne pratimo sve šta se dešava, ali i vlada i poslodavci moraju da shvate da nismo mi protiv njih. Stomaci, prazni stomaci upravo nas teraju da tražimo da se izvrši korekcija minimalne cene rada. I zato i kažem, hoćemo postupno i taj automatizam bi doveo do toga da i zaposleni i uopšte poslodavci imaju na umu da će naredne godine doći do određenog povećanja minimalne cene rada, a ne da se evo koliko meseci i pre formiranja vlade, kao što ste rekli, mi smo tražili da se razgovara o minimalnoj ceni rada, vlada je formirana, još uvek nema jasnog i iskristalisanog načina kako doći do te cene rada koja na neki način može bar da zadovolji najosnovnije potrebe četvoročlane porodice.